Hipnoza je prirodni fenomen i svakodnevna pojava. Svi mi tokom dana i po nekoliko puta doživimo hipnotičko stanje. Hipnoza postoji od kada postoje i ljudi. Hipnoza je sila dobra koja nam pomaže da uspostavimo komunikaciju s našim nesvesnim. Znači, možemo da pitamo naše nesvesno sve što nam je potrebno, možemo da mu kažemo, možemo da mu damo instrukciju sve što želimo od sebe, od njega, od univerzuma i tako dalje. Znači, hipnoza nam je prekorisna u ostvarivanju ciljeva koje želimo. Hipnoza nam je prekorisna u uspostaviti balans sami sa sobom, uspostaviti, opet, kreirati najmoćnijeg, najfantastičnijeg ja. Znači, sa hipnozom opet možemo da pobudimo sve resurse koji su nama, koji su možda tinjali ili spavali do sada. Znači, evo, najdirektnije rečeno, hipnoza nam je sila dobra koja nam pomaže da mi iskomuniciramo s nama sve što poželimo, da upravljamo sa sobom, da upravljamo sa svim resursima koji su u nama. Hipnoza nam je značajna za korišćenje gde god želimo da bolje upravljamo sobom i sa svojim procesima, da bolje upravljamo svojim telom, sa svojim umom, sa svojom motivacijom, sa svojim šta želim, šta ne želim i tako dalje. Znači, ona nam sve to omogućava i ona nam sve to daje manje-više na dlanu. A mi takođe, znali to ili ne znali, hteli to ili ne hteli, hipnoza je nešto što mi koristimo sve vreme u svakodnevnom životu. Znači, evo, možda ljudi, možda razmišljati tu stranu, možda nisu. Mi, recimo, kad čitamo knjigu, ti kad čitaš knjigu, ti imaš belu stranu i na toj beloj strani imaš gomilu kukica, kvačica, linijica, a ti gledaš u te kukice, kvačice, linijice i u svome umu kreiraš sliku, kreiraš film, kreiraš emociju. Znači, ta knjiga učini da ti iz neke udobnosti svog kauča ili fotelje pređeš u neko skroz drugo mesto, skroz drugog lika, skroz druga događanja. Znači, ovo je čist hipno efekat. Onda imamo takođe moment, recimo kada vozimo automobil i onda se ne sjećamo se prethodnih 10 minuta ili prethodnih pola sata. Ovo je čist takođe hipno efekat. Kad gledamo film takođe, znači gledaš u neki ekran i na tom ekranu je nešto i taj ekran te prebaci opet na drugo mesto, u drugo vreme. Ovo je čista hipnoza, čist hipno efekat. Imamo takođe takozvane halucinacije, pozitivne ili negativne, ali evo, na primjer, ako se nekom dogodilo da traži ključeve i gleda u te ključeve, ključevi su ispred njega na stolu i ne vidi ih, ovo je čista takozvana negativna halucinacija, znači nešto ispred tebe i ti to obrišeš. I evo primjer da mi to radimo kad smo u budnom stanju takođe, u svakodnevnom životu. Tako da, hipnoza je nešto što mi zovemo hipnozom, ali to je u principu, da kažem, efekti našeg uma i kako našem funkcioniše, fenomeni našeg uma koji su tu pa su tu. Znači, oni funkcionišu i kad mi to zovemo hipnozom i kad ne zovemo. U svetu biznisa u današnje moderno i brzo vreme hipnoza kao alat neophodna je ukoliko želimo da sačuvamo zdravlje. U biznisu jako ima smisla koristiti hipnozu, baš u kontekstu gde ti ona daje, ajde kažem, neku vrstu supermoći. Jedan prelep efekat hipnoze je stanje hipnoze, stanje transa koji nam je suprotan od stresa. Znači, evo, potisno u biznisu toga imamo podosta. Znači, stres je bukvalno stanje koje nas stišće, koje nas blokira, koje potisno pravi bolest, u bukvalnom smislu reči. Hipnoza je sa kontra strane. Hipnoza je dijametralno suprotna. Ona nam kreira balans, ona nam kreira, ja bih rekao, isceljenje, u bukvalnom smislu reći, baš u tom smislu što donosi balans u naš um i naše telo. Upravo se tu onda događa neka vrsta isceljenja, da kažem, gde naš um i naše telo kreću da budu najmoćniji, da kažem, kreću da koriste sve svoje potencijale i kreću da budu moćni kao što i treba da budu, što im stres potencijalno oduzima. Tako da u kontekstu biznisa, s aspekta ovog balansiranja sebe i s aspekta povući sebe sve svoje potencijale, svu svoju snagu, hipnoza nam je jako korisna, potencijalno prekorisna s te strane, a s druge strane takođe dati instrukciju svome umu, gde kažeš svom umu ja hoću ovo, i tvoj um onda kad te posluša, da kažem, kad primi to kao instrukciju koju kreće da izvršava tvoj um, u bukvalnom smislu reči istražuje, traži sve potencijale koje imaš u sebi kako bi ih angažovao, kako bi dao sve od sebe da ti ostvariš upravo
što si mu rekao, što si mu dao instrukciju. Znači, naš um i naše nesvesno jako vole da slušaju. Oni su jako poslušni. Znači, oni sve što traže od tebe jeste da mu daš jasnu instrukciju. Šta stvarno želiš, šta stvarno hoćeš. A ono što često ljudi rade jeste, kaže, ja bi voleo ovo, ali ako može bez onoga, a ne bi ono, i tako ima tu neku da kažem, mrljavost, i tu neku, da kažem, u svakom slučaju nema kristalno jasan cilj, a naš um traži upravo ovo, traži kristalno jasan cilj, da mu kažeš hoću ovo i tačka. Evo, ja bih ovde naglasio još jedan put ovaj moment da je hipnoza sila dobra. Potencijalno smo gledali u nekim filmovima gde je mistifikuju i gde mistifikuju na stranu negativca, što je totalna neistina. Znači, hipnoza uopšte nije mistična stvar. Masa ljudi ne ume da je koristi, ne zna kako to funkcioniše, tako da onda sa te strane nam treba, da kažem, malkice to nešto naučiti kako to funkcioniše i šta da radimo sa time, ali onog sekunde kad naučimo, onda shvatimo da su to, da kažem, standardni fenomeni, nešto što nam se događa svakodnevno, i tako da kad ovaj alat, da kažem, uključimo u našu svakodnevicu, bukvalno imamo jednu super moć koju je jako šteta nemati, a dostupna nam je. Hipnoza jednako komunikacija i kontra izjava takođe 100% važi, a to je komunikacija jednako hipnoza. Znači, sva komunikacija oko nas ima najdirektniji hipnotički efekat, i isto tako hipnoza, jednako komunikacija, znači mi sa hipnozom faktički samo iskomuniciramo faktički sa našim nesvesnim šta tačno želimo od njega i on nam to da. Tačka.